Kakva je muzika, šta je ovo? To je muzika, stari moj. Koja uživancija je? Ovo, gospodine, kaj se tak vozi, kaj je vama ono, šta je ovo? Šokirao si me, čovječe. Istrčeš mi ispred... Pa žurim se na taj fly, imam snimanje sa njima. Čovječe, jel ja tebe znam? Joj, ti si onaj pjevač. Čekaj, rekao mi Robi za tebe, ti si isto onaj šatro DJ neko i to. Pa je šatro možda, ali sam bolji nego ovo kaj vidi, nešto. Ajde sjeda, idemo zajedno. Idemo skupa, a hoće biti dobra muzika u autu? Biće okej, ne. Ajde, onda idemo, ajde. Ajde, dobro, ajde idemo, ajde.